Kaže, 2012. godine 294 evra je prosek plate, sada je 700 i toliko, a do 2027. bit će 1400. Ok. A šta je sa kupovnom moći 2012. a ovo sada? Šta sam ja mogao da kupim za 294 evra, a šta mogu danas da kupim sa ovi njegovi 740? Izvini zemljače, ti meni digneš platu 20%, a digneš cene 80%. Gde smo mi? U pizdi maternoj. Nemo me zajebavati. To jedino glupi srpski narod ne zna da računa, u stvari ne sme da računa. Ne sme. Narod je zaplašen, narod još pamti 90. godine, narod je zaplašen, ne do Bog gorega, ovo je dobro, vidiš ti da mi imamo ovo, imamo ono. A šta će biti sutra kad ne budemo šta da prodamo?